Verovali ili ne, za ovaj fantastičan kolač potrebna su vam samo 2 sastojka. Priprema se za svega 5 minuta i to bez pečenja. Idealno rešenje kada vam se jede nešto slatko, a nemate mnogo vremena. Za ovaj brzi recept bit će nam potrebne samo zrele banane i kvalitetna crna čokolada. Prvo ljuštim banane i seckam ih na sitnije komade kako bi se lakše izblendale. Inače, banane su odličan izbor za zdrave slatkiše jer daju prirodnu slatkoću i kremastu strukturu, pa nam dodatni šećer uopšte nije potreban. Stavljam ih u blender iz 2 puta i blendam dok ne dobijem potpuno glatku svilingastu kašu. U veću činiju sipam blendane banane i dodajem čokoladu koju sam u međuvremenu otopila. Ja koristim tamnu čokoladu sa što većim procentom kakaa zbog bogatijeg ukusa, ali i obična čokolada za kuvanje će odlično poslužiti. Sve dobro promešam dok se sastojci potpuno ne povežu. Miris je već sada prosto fantastičan, a kombinacija čokolade i banane je nepogrešiva. Smesu sada lagano prebacujem u kalup. Pogledajte samo kako je tekstura sjajna, gusta i glatka. Miriše na najlepši domaći čokoladni krem. Sada je vreme za dekoraciju. Polako rendam čokoladu. Zatim bogato posipam kolač izrendanom čokoladom po celoj površini, jer čokolade nikada nije previše. Zar ne? Ovo će dati divan hrskav sloj na vrhu. Kolač zatim ostavljam u frižideru preko noći da se lepo stegne. Ujutru ga prebacujem u zamrzivač na još pola sata kako bi bio idealan za sečenje. I stigao je najlepši deo. Prvo lagano vadim kolač iz kalupa. Vidite kako savršeno drži oblik. Uzimam oštar nož i pažljivo ga sečem na trugliće. Nož prolazi glatko, što znači da je struktura unutra potpuno ujednačena. Na kraju uzimam kašičicu i vreme je za probu. Smesa je dovoljno čvrsta da se ne raspada, a ujedno fantastično mekana, kremasta i sočna. Bukvalno se topi u ustima. Ako vam se dopao ovaj video, obavezno ostavite like. Komentarišite kako vam se čini i zapratite moj kanal za još mnogo brzih, jednostavnih i preukusnih recepata. Vidimo se u sledećem videu. Veliki pozdrav!